Dobro veče, dobrodošli u 4 i po muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajduhar bez Ane Štajduhar. A sada 4 i po muškarca. Hey! Najviše na svetu volim početak emisije. Publika je na početku emisije uvek toliko vesela. Publika uvek misli da mi nećemo da zaseremo. Da ima nade, da su s razlogom došli. Na kraju emisije publika uvek... Ali mi budemo veseli, kao kusno. A mi budemo, znaš kao. Dobro, smo svi dobro, sve okej. Da, da, uskoro će kraj. Da, Lokić, ti si bio u Londonu, sve u redu, vidim, majice Rolling Stones je tu. Novi album izašao. Ne izlazi i danas. A, Vršnjaci. Pa da. Loka je išao, Loka je na promociji album Rolling Stonesa pevao Čolin hit. Ti i ja smo Vršnjaci. Ajde. Ja sam stvarno mislio da postoji, ne, ja uvek... da postoji neka pesma Čolina sa Vršnjacima, ali ovo su... trebalo mi vremena da shvatim da su Južnjaci, znaš, da premotam u glavi. Nema veze, dobro, mislim, kasno je uveče, spavam se. Pa jest. Jesi lepo probao, sve bilo okej? Okay? Jesam, da. Da, London je i dalje... Da. Mislim, propada kao i obično zadnjih 200 godina. Dobro, finansijski loše stoje, ali estetika je bar kako treba. Što bi Dino Vereli rekao, je London tamo gde je bio. Ma ne, propada, baš big time propada. Dobro, eto, sad ako ne propadne posle tvoje posete, znači da možda opstane još nekako. Još 1000 godina, sigurno. Najvažnije, kao što znamo, doktore, šta? Pa najvažnije je biti iskren prema sebi. I da misliš ono što govoriš. Tako je. Mislite ono što govoriš. Ništa ne valja od onoga što kaže Vučić. Aleksandar Vučić uvek misli ono što govori. To je to. Čovjek nikad nije bio iskren. Ako postoji neko parče ove njegove epohe, kada zaista nije valjalo ništa što govori, onda je to ovo parče sad ovih nekoliko dana. I to je pozabašno. Ali ja slušam Loku, Zapad propada, prema tome možda odlazak na istok nije toliko loša ideja. Znam, ali znaš kako ja kapiram da je ideja da se mi svi ukrcamo u neke velike brodove i odvezemo za kino, ne razumijem, ili avione. Da. E, ukrcaće na zemlje. Ima i oni bolje ideje, doći će oni kod nas. Da, ali video sam da se nama nudi i Afrika kao... Da, da. Ne, Afrika se tek ispituje. To je samo za dobre džake. Sad ovih dana idu u Afriku da ispita kako je. Ja sam mislio da ćemo moći da biramo ko će u Afriku, a ko će u Kinu. Može. Tako da ko voli da jede pse, može u Kinu. Ako voli da ne jede... Ako ima veliku stvar, Afrika. Da, tako da. Znači ja u Afriku. Da. Najnovi afrički comedy show. Dobro. Lokica, ti ćeš otvoriti večeras panel diskusiju najnovijim hitom, pošto se baviš izdavaštvom. To pa da, i pratim ove trendove u popularnoj kulturi i ima... E, ja ga zamišljam kako trči s ovim afričku preriju Juri ga. Normalno, dingim ovo pod mišku batice i koga udarim, njega ne želim. Ne. Da, a Juri ga antilopica nekako. Da, njega ne bi lav jurio, njega bi antilopa jurio. Pa tako je, da. Pa lavovi... Lavovi neće joj disabled persons da... Da je lavo ispod časti. Ima prekratke noge da beži, da vreti. Šta da jedemo kod ovog kratkonogog? No dobro, da se vratimo i ozbiljna tema. Ozbiljna tema, da se država Srbija je stalno u nekom vrenju i sada iz tog vrenja dolaze novi... Dolaze novi kulturni trendovi i novi neki narodni tribuni su se pojavili, pa evo i po kafanama, fenomenalne pesme. A sve kroz pesmu? Sve kroz pesmu i predviđaju budućnost i uvode neke nove kategorije koje ni mi nismo znali. To su minstreli kao u srednjem veku, spomrah. Da pogledamo. Neće nama da se divi, naš je put ponosan i zlatan, dok nas vodi Vučić Aleksandar. Dok nas vodi Vučić Aleksandar. Ej Srbijo, naša mati, samo hrabre sreća prati, tvoj narod za tebe diše, istorija dok se piše, uvek živi u slobodi, nek te maršal Vučić vodi. Slobodi. Ali šta je ovde bitno?
Bitno je da sve stvari dolaze iz naroda. Tako je. Tako da je narod kroz ovog tribuna nama predvideo da ćemo imati novog maršala, neće se zvati Tito. Ne, mi već imamo novog maršala, znaš, iskreno. A koja je ovo pesma? Je ovo originalna pesma? Ovo nešto, ovo je neki muzički mutant, mi ne možemo da prodamo. Ne možemo da prodamo. Ono što je moja zamjerka, što nije, malo je to neki soft pop rock, malo... Pa bila je proslava neka, nije studijski snimak, razumeš? Drugo, možda je ovo u stvari pesma od one plavuše, ako se sjećate. A ne, ovo je bilo modernije. Ono je bio dance. Ono je bio disco, da. I ono je samo slavila lik, nije išlo u prognozu. Ovo je neki popić sa elementima narodnjaka. Ovo je ono što može svira na prelasku sa zabavnjaka na narodnjaka. Da, to je recimo u pola 12. Pa da, onaj deo koji inače popunjava bosanski rock'n'roll. Da, ono kad obično ide Dino Merlin, što smo rekli. Ide zabavna muzika, onda ide bosanski rock'n'roll, onda ide Goca Stojićević, ostaje Bele zore trag. I onda više nema nazad. Onda jedino zabavno posle što čuješ je ovaj Moji su drugovi od Bajage. Jedino ako harmonikaš u jednom trenutku ne zaključi da ne može više pa zapali, onda se nekad vratimo na pop muziku, ali... Ja nisam bio na tim dobro, ja sam bio sad iznenadio, ja sam iznenadio moguće. Ja sam imao u kafani kad orkestar ide kući pa im ja ne dam, onda ostane običan gitarista i onda svašta svira i Metaliku i ovo i ono, ali to je nešto 6 ujutru, niko ne zna gde, možda svira što hoće. E, kad bude bio Marshall neće biti ti gluposti. Dobro, ali čekaj, imamo sada trend, imali smo one likote su mu pevale... Imali smo krajsinge što mu pevali da Turci. Spasio nas od Turaka, ovi mu sad pevaju ovo. Maršal, tako je. Spasio se od Nemaca izgleda. Što se kaže, opevanje u pesmama, vreme je da ode. Jeste. Pa da, ali bilo bi lepo, ako mogu da kažem, da uvedemo malo i modu, bilo bi lepo da se saši jedna maršalska uniforma. Ja kad sam bio mali, mi smo vodili računa o maršalovim uniformama. Ja sam sigurno da vučić ima maršalsku uniformu negdje. Ali ja bih volio ono belo mornaričku jednu. Ostalo još da bude imperator, da nas spasi od Avara i ostalo još... Ne znam. Znaš šta je fora, da bi imao belu maršalsku tu mornaričku uniformu, mora da imaš mornaricu. Imamo mi, kako ne. Imamo mornaricu, reču mornaricu imamo. Šta radi naša mornarica, Kevite? Šta ti je? Imao sa kinom onaj deal mornarica. Naša mornarica ima onaj Explorer 2000 čamac gubeni. Sliši, mi smo najče država na svetu. Da, mogu bi preko Zelenovića da se radi i ono, kao kažem, neko vodeno pomirenje. Može svašta se uradi, da. Tako zove, mir na vodi. Vidi kako je prošao Nedimović na ovoj futbolskoj utakmici. Bolje nego reprezentacija. Ne, nije, nema sezona. A ne, 3-1, da, ne, na toj utakmici, imali su oni ono prema. Ne, ovdje je Nedimović uručivao dres Tadiću, znači to su takvi zvižduci bili. I ne znam šta bi Nedimoviću, valjda zaboravio da naprednjaci ne idu među narod ako narod nije doveden autobusima. Da. Pogotovo da daje dres bivšem predsjedniku, stvarno nema smisla. Da, Tadiću. Možda su izdali Tadiću. Tako da evo ja pozivam predsjednika da se pojavi negde među ljudima. Maršala. Maršala? Ja mislim da je maršal ratna titula. Vidi, možda bude koje hoćeš. Nije. Ja mislim, izvini, da je on maršal samo u njihovim glavama, znaš. Tako da ja ne bi njega, ja bih ga zvati predsjednik, ja ga pozivam malo, dođe među ljude. Da uruči negde nešto gde je narod, na primjer, običan narod koji nije došao busom, znaš. Čisto malo, vas toliko vole, greota, da propustite taj trenutak. Vreme za debilariju. Ovo ovde ne čisti gradska zelenilo, čisti privatna firma što plaća Beograd na vodi. Dobro, i? Dobro, ali šta, mi smo na javnoj površini, zar ne? Na privatnoj. Ulica cela je privatna. Nije privatna. Nego? Ovo ne održava grad Beograd. Dobro, je li ova ulica privatna? Da li je Hercegovačka ulica ima status privatne ulice? Samo mi kažete. Aha, tamo, e, okej. Ajmo, rekao nam je čovjek da stanemo po sred puta. Gorene, okreni. Evo. Ja vam samo kažem. Nema problema. Nemojte snimati sa stavlja. Jeste rekli? Znači, ovo je... Evo vam šef s njim preto. Dobar dan. Ja sam Peklić. Maja Nikolić, novinarka N1. U čemu je problem? Mora se najaviti sada snimanje. Da najavimo snimanje u ulici Hercegovačkoj. Koja je privatna. Koja je privatna ulica. E, u redu, to je onda priča za sebe ako je ulica postala privatna, oprostite onda. To je onda u redu. Ako je ulica privatna, nema problema. Je li privatna ulica ili nije? Nije, znači privatna. Nije privatna, dobro. Pa bravo, pa šta, super! Pa šta je bila privatna ulica? Ja mislim, ako je Beograd na vodi potpuno privatna stvar, ja sam spreman to prihvatim, ja predlažem da mi njih izolujemo potpuno.
da im zatvorimo struju vodu. Evo, čekaj, molim te. Pa možeš, da i onako ne plaćaju oni. Da ih ogradimo nekom visokom ogradom, da im ne puštamo ni struju, ni vodu, ni gradski saobraćaj, apsolutno ništa. Pusto njima Sava vodu. I neka oni... Pa ne, neka žive ljudi, nek se organizuju, šta vidiš, da je sve nekako, kako bi ti rekao, kao da si upao nekom ranije, u stanju. Ranije u Beogradu ta privatna svojina je bila ograđena onim famoznim stubićima i kočićima. Pa nikad nigde ulica nije bila privatna. Ali ulica nije, da. Mislim dobro, da je propust u obrazovanju ovog radnika obezbeđenja to, naš, privatna ulica. Dokle je moje to? Da, inače da objasnimo, stativ ne, stativ kad spustiš kameru na stativ snimaš nešto, zauzeo si javnu površinu, ako snimaš iz ruke nisi, to je ta neka razlika. Tako da čak i da jeste... Ja sam tu lekciju naučio u Londonu, nije bitno kako, ta striktna pravila, ali je to, da bi objasnio zašto im je to bilo bitno, ali privatna ulica, ja stvarno... Ja mislim da je trotor privati, da su za ulicu napravili grešku. Ne, ništa nije privatno. Zemlja na kojoj ti je kuća nije tvoje vlasništvo. Trotor je. U teoriji neko. Slušaj sad ovo, nama nešto otišla cev u zgradi, mala zgrada. Ja, nemoj te, bre, moj. I onda ste izvadili cev i napravili rakete i raketirali. Ne, nije ta priča. Jel privatna cev? Da, bre, slušaj, i sad oni su došli na ulicu. I uradilo DNK analizu čije je cev. Tako je. Došli su na ulicu i do trotora su gledali i rekli ovde nije kvar. Od trotora je na vamo da popravljate. Znači mi u Mirijevu imamo privatan trotor. Zašto Beograd na vodi ne bi imao privatan trotor? Ne, nije privatan trotor. Pa jesi, jer smo zvali šefa pa on rekao šta vam je ljudi, onda smo popravili. Kad bi ti htio da uzurpiraš trotor, onda ne bi mogao. Oni bi ti ga oduzeli. Rekli bi ti nije tvoj. To je kao zabluda na Vožnicu. Komunalno ne bi oni voli ovo. Tako na Vožnicu guraju stolice, ogromno kamenje i balone s vodom na trotoare ispred svojih kuća da se čuvaju parkinge. Što je naravno nelegalno. Nemaš pravo to da radiš. Ali dobro. Ja tako držim dete na pravi, nebitno. U svakom slučaju nije privatno. Nije nelegalno. Nije privatno, ali ono što ste rekao ovde, on jasno rekao ovo ne održava grad, kao da ne pripada gradu, ovo je kao pod tuđom nadležnošću. Ja mislim da treba neka edukacija toj službi obezbeđenja Beograda na vodi. Jesi čuo publiku kad sam rekao, ne držim stvarno dete, šalio sam se, nemojte da se sekirate, sve u redu, Aleksa. Drži dete. Lažno. Njegove djece su vezane u podrumu svaki minut koji nisu u školi, zato njegove djeca vole da idu u školu. Jeste, jer im je tamo mnogo bolje. Idu na sekcije, na sve, znaš, na sport. Ali evo kad sve što spomenuli, moja sledeća tema je neko ko nije mnogo voleo školu, ali je Bog ipak bio prema njemu blagonaklon. U pitanju je advokat Đukanović, poslanik Srpske napredne stranke. Nešto se zanimljivo desilo, on je sada opet aktivan na Twitteru, ali je iz onog svog moda tolerancija, razgovor, dijalog. Gandijevskog jedna. Gandijevskog se vrati u ovaj običajni radikalski mod, svi ste majmuni, svi ste ona, svi ste... Izdajnici. Izdajnici, vi ste ovo, vi ste ono. Obrnuo ćurak na opaku. Ološi, šljamovi i sve ostalo što ide. I ja hoću sada nešto sasvim deseto da pitam, pošto me strašno interesuje, juče je prozivao sve ove ljude za račune u inostranstvu, za neke pokradene pare, koje naravno, on kaže da država njih ne hapsi, tužilaštvo je korumpirano, tužilaštvo radi za žutače i ne pokreće tužbu, inače bi oni to sve rešili. I ja sam nekako primijetio jednu njegovu prepisku sa jednim titerašem, koja mi skrenula pažnju nešto, pa da pogledate tu prepisku. Dakle, on je napisao, elem, pošto smo definisali, a po broju kvotova i pokušaju da odgovore na moj post, jasno je da ih istina pogodila, ko su njuške koje se trude da svakodnevno vređaju, ponovo ću im se iskreno zahvaliti na ogromnoj poseti mom nalogu, podizanju pregleda svemu što napišem i posebno što su posle svakog brisanja mog posta na ponovljeni jednako ludo reagovali, živeli. Sad mu tu kaže, propala advokatura, došlo vreme da se od Twittera živi. Na što advokat Đukanović kaže, dodatni prihod je uvek sjajna stvar, posebno ako imaš malo kreativnosti. Onda moj kaže, naravno, ima tu velika prednost, redak prihod za koji imaš dokazano poreklo. Na što mu on kaže, za svaki, ali za svaki dinar na maparu imam crno na belo. I sad da ja ne bi dalje to širio, hoću da vam objasnim šta mi je privuklo pažnju, a to je kako se zarađuje na Twitteru, kako od toga što ti objaviš imaš neki profit. I Twitter ostavlja tu mogućnost, međutim, da biste mogli da zaradite novac na Twitteru, treba da otvorite nešto što se zove Stripe nalog. Stripe je platforma koja je vjerojatno pripada Elonu Musku, također je povezana s Twitterom. Ulago je, da. I vi možete da se povežete, da zarađujete na Twitteru jedino preko Stripe naloga. Međutim, šta je problem sa Stripe nalogom? Kada odete da otvorite Stripe nalog, oni vam nude države s kojima rade i u kojima morate da imate račun da biste otvorili Stripe nalog. I kao što možete da vidite, Srbije nema na spisku. Dakle, tu imamo zemlje Evropske unije, imamo Hong Kong, imamo... Meksiko. Gibraltar, imamo, ne znam, Brazil, imamo Ujedinjene Arapske Emirate, Ameriku, Meksiko,
šta ja znam, i kažem Evropska, ima Malta, ima Lihtenštajn, recimo, vrlo zanimljivo. Ja isto mislim lepa, da Lihtenštajn lepa primavim. Destinacija. Luksemburg. Luksemburg, recimo. Da. Da. I sad, šta je moje pitanje? Ako advokat Đukanović zarađuje preko Twittera, on je mogao Stripe nalog da otvori samo isključivo ukoliko ima račun u inostranstvu. Moje pitanje je da li advokat Đukanović, narodni poslanik, ima račun u inostranstvu, u kojoj zemlji ima taj račun i kome i koliko plaća poreze na te prihode koje ostvaraju od Twittera, pošto na svaki prihod na ovom svetu mora se plati porez. S obzirom da se advokat Đukanović hvalio kako ima sve crno na belo, za svaku paru, za svaki dinar u svom životu, ja ga javno pozivam kao nekoga ko proganja ljude po pitanju računa u inostranstvu, da nam kaže, da nam pokaže papir crno na belo za njegov profit na Twitteru, da vidimo iz koje zemlje dolazi to njegovo crno na belo, kome je, kada i gde platio porez na taj svoj prihod. Eto, ja sam samo... Evo. A možemo da pogađamo odakle, recimo? Pa vidi, ja verujem da nećemo saznati, nije advokat Đukanović toliko pošten ko što se predstavlja. Ali generalno možemo da kažem da su najveće šanse da je Velika Britanija u pitanju, jer je najviše broj otvorenih naloga Stripe-a iz Srbije preko firme u Velikoj Britaniji. Eto, znači možda je njegova firma, možda koristi tuđu firmu za svoje prihode, ali taj porez ne plaća, što znači da sigurno nije svaki dinar crno na belo i da za svaku paru ima trag, ili ako ima, evo da nam ponudi da vidimo tog... Mislim, ako ima lova u Londonu, mogu ja da odem sledeći put da mu donesem? Ne, ma ne, ba gde bi ti... Što? Pa nije to tema. Nije to tema. Ona ko ima račun u Londonu i lovu u Londonu, sigurno ima koga da mu donese lovu. Ma jel, frka je vizeta skupila. Ja znam da ti voliš se ubaciš da je lova, ali nije to tema. Pa nije ništa za 10%, što? Nije tema, nije tema. Meni je uvek tema. Ali je lepo znati da si spustio na 10%. Da. Bane, otvaranje autoputa Ruma Šabac. Tako, otvaranje autoputa. Znači, kada bi svi lepo sve svoje pare zarađivali u Srbiji, davali državi, imali bi više puteva i svega. Od ovoga nešto siće neke što mi zaradimo i onoga što predsednik uspe da nam obezbedi, prave se autoputevi, je li tako? I uvek dok se prave pute, uvek se nađe neko koga ono štipa zabada i upravo pitanje predsedniku je bilo upućeno vezano za te zle agencije koje se bave njim. Đilasova agencija Šteta kaže da... E sad im lepo odgovorite na sve čekove. Čak ni sa SPS-om... Kakva Šteta? Njegova agencija za istraživanje, da čak ni sa SPS-om... Nije Šteta, nego Stata, valjda. Stat, da. Šteta. Dobro, Šteta. Ja niste li se mi zvostali. Đilasova agencija Šteta. Novinarka kaže Đilasova agencija Šteta. A agencija se zove... Stata. Stata. Ali vidi, ja razumijem, sve što radi Đilas je Šteta. Ja mislim, ovde sam... Inače, Vučić pokazuje znake ljudskosti već 10 dana. Da ume da se nasmeje, da ume da se našali. I ovde je pokazao taj neki mali znak, Bože, kakvi idioti rade za mene. Znaš, je li moguće da... Šteta. Da, šteta. Da li je moguće da nema niko pismen među ovim moronima koji sarađuju sa nama, jer ovo ne može drugačije se objasniti. Pa možda su mislili kao Đilasova nemačka agencija Stata, Stato se nemačka titačita Šteta. To piše, ja ne znam to, kako piše, Stata? Stata, bre, lepo piše. To bi na nemačkom bilo Štata, je li tako? To se zvanično zove šišana latinica. Ja mislim da su oni više, pošto pišu bez znakova interpunkcije, oni više ne znaju šta je domaće, šta je strano i to je, ali... Imaš jetrenu pa Statu, znaš. Ali ja mislim iskreno... da bi predsednik trebao da uvede jednu obavezu, da ko sarađuje s kabinetom od novinara mora da ima bar srednju školu završenu. Najosnovno za početak. Srednju i to, recimo, da se isključe ove prirodne škole. Ja mislim da knez treba da otpeva ne kaže se Šteta, nego Stata! To najlepše uvek može da otpeva knez. Ne, ne, ako neko treba peva će Gara Visokak, pa zna se neki red u Srpskoj napravi. Pa dobro, zato nam liči na Gara Visokak ova himna. I onda kad stvari postanu heavy, onda dolaze ruke Ace Lukasa. I Maja Nikolić. On mu daje final. Ne, Maja Nikolić nikada neće biti puštena u prvi krug izvođača SNS. Ona je za mreže. Ona je više onako, da, ona je za mlađe. Za mlađu publiku, znaš, malo da. Kad smo kod ovog autoputa, Draganče, ti si primetio jednu nepravdu da autoput ne ide kroz Hrtkovce, jako se očekivalo da će Šešelj moći u onoj kući da otvori neki fast food. Tako je. Naprimer, tebe... Za sebe. Neko stajalište. Kad te put nanese, ja uvek kad idem, recimo, kod drugara u Loznicu, u Tršić, uvek volim da prođem kroz Hrtkovce, ima ona plava kuća na kojoj piše Šešeljeva kuća. Mislim da kuća nije plava, nego da je neon, takav da farba celo. Kuća je krem. Plava je kasa azul, što bi rekli Španci. I za lepih dana
Šešelj sedi ispred i ti prođeš, mu smakneš koće, on gleda. Preko puta je Bostan, Paprika, Lukac, sve ono ko na vreću. I ja sam uvijek pomislio, kad iz Đuka, recimo to kažeš, progovori radikal, kao što Hulk postaje zelen, on postaju svetlo-plavi, kao on je radikalski. Ovaj, Đuka tako, ne, on ostaje ovo njegovo. Đuka ostaje svetlo-plavi i predsjednik. Middle East look. I tu je sad, kuda ide ta ruta autoputa? Molim lepo. Znači, ja sam bio siguran da će predsjednik da svrati, da vidi, mislim, Šešelja, ali nešto se ambasadu tu desilo. Ma ne može očima da ga vidi. Sad idemo prema Hrtkovcima, gde imamo izlaz, u stvari napravljeno je za to Sremsko selo. Izlaz je za druga Sremska sela, tu sad morat će se radi deo lokalnih puteva, Jazvirt ostaje ovde još dva meseca da bi radili te lokalne puteve. A odatle idemo, u stvari više se ne ide preko Jarka, Hrtkovaca, Platičeva i dela Klenka prema Šapcu, već dobro izgleda put. Dobro izgleda put, ali pazi, ako ti prolaziš gde ti je tu, znaš, Svojta, pa da ne obiđeš. Ali u Hrtkovici, ali slušaj, bude žurka u Hrtkovici. Znaš, pa da. Žurka, da, u Hrtkovici. Slušali su vozila sa autoputa iz daljine. U daljine. A čime ovo idu, što idu sporo? Rikšom idu, čime idu? Ne, pa da bi vidio put, da snimaš put i da voziš 120. Ima papa mobil, ono električno. Ne, šlaganica, autobus, onaj otvoren iz kojim obilaze. Znaš, ono je upala sinusa bus, onaj. Da. Nije dobro predlju dana. Onaj što, ne, znaš šta je fora, pošto naravno njemu ni vremenski uvjeti ne mogu ništa. On sedne prvi onako uspravno, pored njega novinar koji je svako predviđen da strada na tom putu, a primetili ste da ovi svi iza ovako sede, vate i zaleđenu koni, nemoj moto dva trka. Pa ne, a zamisli sutra autoput do Kragujevca, na primer, i kaže, ovde smo napravili izlaz za ovo selo gde živi onaj čovek, onaj što je bio predsednik stranke, ovaj Bajčetina. Toma. I da ne svratiš, nego kao kažeš ovde... Je li Toma u Kini? Ja ga ne videh. Ja znam, nije. Ja nisam vidio Toma. Predsjednika su bila samo dva. Mi njega plaćamo nešto 10.000 evra mjeseca. Za saradnju s Kinom njega nema. Bio je bota. Ja znam šta je tu. To je slična situacija koja kad sam radio u američkoj ambasadi i sad je jedna smena bila 100 evra, na primjer, zaradiš. Ali ja sam već počeo da radim na televiziji, nije mi se dalo da radim noću i onda 50 evra dan kolegi da odradi umjesto mene. Tako isto i ovo, to uzme 10 soma, dao 5 soma Borisu da ide umjesto njega. A Boris prihvati još dalje. Dobro, zna ekipa. Rešen problem, znaš, to je... Tako da ja evo apelujem na sledeći put, mislim, jest besplatno i ne plaća se do nove godine, ali ne, da prođeš, proći, a ne svratiti nekako. Dobro, nije lepo, da. Ne, sad ideš autoputim, isključiš se za Krotkovce, pa taj autoput je narod zvao Zokin put, zato što je to put ka njenom rodnom kraju. Znam, ali Zoka više izbrisane iz zvaničnih knjiga, tako da... Da, ali Zoka je buduća vlast. Dobro, ne bih išao tako tragično. Ne bih išao tako tragično. Uglavnom, dok vetar duva, zbunjuje glavu i ovde smo imali jednu od retkih grešaka predsednika. Pitanje je da li je greška. Ja sam mislio da je greška, da je upala sinus. A ti viš da on najavljuje... Prelazak naših dela, naših rezervi u juan. Jer se očigledno nešto posveđao sa evrom. Aha. Nema me da se računa. Do nove godine ceo ovaj deo autoputa bit će besplatan. Dakle, sama deonica Rumašovac je 100 dinara, ako se ne varam, a 270 dinara je Beograd Šabac, a 170 dinara je Beograd Ruma. Tako da, stvarno neverovatno da za... da ćete moći Beograd-Šabac do nove godine za manje od 1,5 evra da se vozite autoput. Tako da, to je, mislim, dobra vez za građane. Kako stojimo s rezervama? Ovo je nešto, ovo nije 1,5 evra, ovo je nešto 2,3. Pa, malo jače, da. Ali pošto sad ne plaća ovaj deo, to ovo je puna cena, ti si računao bez odbitka. Ne, rekao je ovo, znači 270, to znači da taj možemo pređemo za 1,5 evra. Ili će da skače. Bane je preveo šta je predsjednik rekao. Tako. Ništa mu nije dodavao. Ili je promašio ili će da skače evro. Ili će da skače evro. Ne znam što bi skočio, sve ide kako treba, nema drame nikakve. Nema, sve ako pod konac je sve. Nema razloga, ali ima potrebno. Možda bude neka menjačnica na autoputu. Gde je evro? 180. Ne znam kako je ovde situacija. Prošao sam onim autoputem Niš Dimitrovgrad odmah čim je bio završen. Autoput je bukvalno kao da voziš kroz Nemačku. I stvarno kad uđeš u Bugarsku kao da si otišao 30 godine unazad, kad se vraćaš iz Bugarske kao da si ušao u Evropsku uniju, tako izgleda. Ali nema ni jedno stajalište, brate, od Niša do granice. Zato što je toliko ovaj put da ne želiš da znaš. Ovdje imaju stajalište, ali nemaju pumpe još, zato što oni napravi put i onda... Onda ide pumpa posle. E, da. Ništa, raspisujte taj tender, stvarno treba negde se toči,
jer niko ne želi, niko ne želi da toči gorivo u Bugarskoj, brate, veruj mi. Znači, uopšte ne izgleda kao pumpa, kao će što dobro ti se desi. Ali ovaj pus isplati da bude bez pumpi, zato što ljudi dobro, u Bosnu... Dobro, ovo je kratko, 20 km. Pa ne samo to, nego idu dalje dolu u Bosnu, pa toču u Bosni, onako da, gore. Da, ima i u Hrkavcima isto ima pumpa, tako da... Ne, dobro, samo što ja, da ne bude da nešto, stvarno put izgleda odlično, da. I ovaj od Niša do granice. U Hrkavcima ima šešljeva... Aj, ovaj, tako da eto... Slušaj, u Hrkavcima ima šešljeva pumpa, tamo se pumpa, znaš. Dobre, vrat. Gostovanje. Da vidimo, ovaj, Điđo, ti da, si pratio neke talente predsednikove koji su van politike. Da. Pored toga što dobro računa kurs evra, predsednik vrhunski imitira i ukrstio je koplja sa jednim od naših najboljih glumaca, sa Andrijom Miloševićem, u imitaciji Bate Živojinovića. Ajde prvo da vidimo kako Andrija imitirao Batu Živojinovića. Spremao sam, Luja. Ono na što sam posebno ponosan, to je nabavka najnovije opreme. Ja se kako je skuva pasovci. Uvijek podriguje. Sad ću ti nabaviti najnoviju opremu. Posebno obradovalo ovo što si izabrao za te. Znači sam ja u ovoj epizodi bio toliko pijan da se uopšte ne sjećam ovog dela. Jako je dobar deo. Kad si mi pustio, sam bio, jao, što je ovo bilo za mnom. Ja, ali, kažem, to ozbiljna je veština pričanje kroz podrik. To je, to se ja da ste dao, to je ozbiljna, kako kažem, da je... Ja recimo nemam ovu tehniku, nego kao svaki pošten voditelj ga primim. Ne. Pa ga... Premiš ga u usta i lagano ga pustiš iz obraza. Da. E, ovo, ako isečemo iz... Tako zove, glupoče. Šta sve možeš da naučiš od ovog čoveka, zaista? Ovo mora se iseče od primiš ga u usta, pa ga pustiš iz obraza. A ima, da. A ima još jedan, ovaj, ima još jedna taktika, to je kao napraviš dramsku pauzu sa nedoumicom. Prvo da se nešto sad, ako svoje čuši temu, ne, čekaj, moramo da razjasnimo ljudima, znači, podrigivanje tokom govora ne mogu isto da savladaju speaker u vestima i vojite zabavne emisije. I predsednik. I predsednik države, da. Znači, najlakše je naravno nama, vojiteljima zabavne emisije. Ja ne mogu. Jer ako, ne, bre, kad ti krene, ja samo kažem, jaaa, i... Iš čista mira kaže. A on čita vesti ne može, on kaže... Ali recimo, kad daješ izjavu i odgovaraš na pitanje, i krene, mislim, bio pre toga neki banket, neko posluženje i ti si to na brzinu sve morao, nije se slepo. Pomešalo se s vazduhom. Onda kreneš, ja sam jednog profesora koji to posle velikog odmora, kad krka ovako kaže, ne znam šta da vam kažem. Pa, to je. Znači, nedoumica. Ali mi imamo sad, tako i tvoj materijal je otprilike mesto gde se sigurno podrigivalo na veliku. Tako je, i tu se veš. Samo da se zna da je ovde predsednik podrigivao na Španijela, tako da težak i ručak bio dosta. Šta je s ovim čovjek? E. Popravite mu kanalizaciju, molim vas. Evo, rešeno je to. Vale, kroket španijel. Dobro. Da vam kažem. Izvini, molim te. Vi ste jednu ozbiljnu temu, kao što su pripreme za izbore, banalizovali do te meri. Pri našim očima se odvija takmičenje u podrigivanju za buduće funkcionere SNS-a. I u toku su kvalifikacije po opštinskim odborima. Ja sam izdvojio... To je kao ono kad Saša Popović krene sa ovim... Dalje ide. Ne, znaš oni da oni prvo imaju ove audicije po Srbiji. Da, ono kad sedu kandidati pevaju, da, jeste. Evo, dosta je napeto bilo u Kraljevu, gde je bio predsednik one... Živa vatre se. Aerodrum. Evo ga. Idemo. Gradski odbor Srpske napredne stranke je odlučio da organizuje narodna veselja. Prvo veselje se organizuje u Leševu, a došli su naši članovi, simpatizeri, ali i svi drugi ljudi koji poštuju rad Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Fine dining, znači. Ovo je pora, ova kampanja po šatorima. Ova kampanja je počela, šatori po Srbiji, pečenje i muzika, čisto da znate ko je to. I gazirano. Gazirano, opavezno. Žuto gazirano i crno gazirano. I da se zna, šatori su ne šatre. Ovo je gospodsko. Da, ozbiljene, kako nije. Znači, može ništa žestoko, nego samo gazirano. To se beli u gori zeleni. I onda vi kad održite govor, zdravicu... Je li samo praseće ili ima i jagnjeće? Pa, to salata, znaš, kao što... Ne, salata ima sigurno kupu sto... Pa, jagnjeće mu dođe ko salata. Čekaj, će oni ovako po selu da prave sad u svim... Svuda, svuda, to je tren sad. Oni imaju nekoliko lokacije na kojima ćeš moći da dođeš.
pojedeš, popiješ, da se vratiš, odsuš malo popularne muzike, vratiš se kući, legneš, spavaš, krš i... To bi se reklo venčanje. Što bi ja menio ovo? Pa neka vlast idiotska koja bi nas vodila u Evropsku uniju. Pre bi mogli da koljemo životinje, a kamoli... Tako je. Razumeš? To je jedan kreativni briefing. Jest. Venčavaju narod s državom. Apsolutno, dobro. I svi su sa mladine strane. Da, dobro. Ti si isprti ove događaje u Kini. Jeste, u Kini, da. Osim mnogo rada, slavljen je i rođendan. Jeste, Toma Mona je imao, Tomislav Momirović, ministar. Nismo baš toliko dobri da ga zovem Toma Mona. Tako, ja mogu ga zovem Toma Mona. Ti ga zovi Toma Mona, ja ću ga zvati gospodin ministar Momirović, koji je proslavio 40. rođendan u Kini. Ima li lepšeg mesta i lepše prilike da se proslavi 40. I onako su ti pokloni iz Kine. Ja, i čovjek bi rekao, neko će da kaže nešto lepo o tom rođendanu. Ne, predsjednik je rešio da bude, da ga zeza zbog tog rođendana. Pogledamo šta je predsjednik rekao. Tako da, Toma Momirović je imao sreću da na svoj 40. rođendan potpiše taj sporazum. Zato onako malo više gleda u kameru da se napravi važan, ali velika stvar koja je urađena za Srbiju. I... Čekaj, gospodin Momirović ukinuo carine na kineske proizvode. To je taj sporazum. On ima razni sporazum. Ali čekaj, predsednik u stvari prokomentarisao ovu dilemu na društvenim mrežama, da li je Toma kad je potpisao stvarno namigno. Ne, nemamo mi tu dilemu, evo Điđe rešao sve večeras. Ne, moramo redom da idemo. Predsednik je prvo ovde pokazao da ne ume lepo ni rođendan čestita čovjeku, nego mora kaže, ja ga buljuju, kao s onom glavuđom buljuju u kameru. To je rekao. A neko ja kad se lepo obratim pred kamerama. Pa malo podrigem, šta? Predsednik. Nikad mu nije rođendan, on lepo gleda u kameru, a ne da gleda... Tako je, kao što ti mene lepo gledaš kad me gledaš. Dobro, da. Samo radi, pusti. Sad da vidimo šta je Toma izjavio. Rođendanska izjava. Mi u Evropi nikome nismo omiljeni džak, ali kada dođete u prvu ili drugu svetsku supersilu i kada budete dočekani na način kakav ste gledali samo u filmovima, kada lider jedne supersile dočeka drugog lidera supersile, osjetite se ponosnim. Prvo... Ja ne znam kakve filmove gleda gospodin Momirović. Kakve on filmove gleda? Erotske je. Pa je, ne, ja mislim da je ovo naučna fantastika. Ovo je kao kad imperator Ming dočekuje Flash Gordona. Tako je. Pa nije ga dočekao baš. Ali kako, u kom smo momentu postali svetska super? Ja mislim da on nije mislio na to. Da je on mislio kako je on gledao kao film, kako Xi Jinping dočekuje Putina. Da, a da su onda oni dobili isti tretman kao i Putin. Tako, oni su nas dočekali kao da smo sirovi. Ali da zbog nedostatka verbalnih veština to nije umeo da... To je. A ja sam mislio da su ga Krajišnici odveli na krivi put kad su pevali Aleksandre Spasića. Krajišnici? Ne. E, služe, bolje da ne znam šta Krajišnici rade sa ovakvima ko što Tom. To ćemo preskočimo. Znači, on je bio kao Darth Vader. Gledao je susret dve sile. On je posmatrao susret dve sile i onda dobio isti tretman, bio u fazonu. Oh, wow! Potpisat ću sve što pomoći. Ali znaš šta je dirljivo? On je toliko oduševljen. On je toliko srećan. Sve je oduševljen, evo sad ću... Isi oduševljen, pogledaj koliko oduševljen čovjek. Sporazum je potpisao ministar za unutrašnju i spoljašnju trgovinu, a u njemu vidi dobru priliku za srpske proizvođače. Kakva dilema, da li nam je divo, bre? Kakva dilema, bre? Čemu pričate? Ali... Možda mu zaigralo oko, ma. Ma jedino što je falilo ovde da kad je završio na migno da uradio, brate. Brate, ovo je. Potpisao je sporazum ko auto da je kupio polovan, brate. E, to ovo, kao, rešio. Kolo sad, brate. Potpisao! Ne, ali ono koji, brate, za ovo što ste dogovorili, nemoj da brineš. E, ja znam isto stvarno kao. I onda se okrenu i na kolena ispred Vučića. Kao, što je. Ali uopšte nije neprijatno kad se ovo gleda. Nije neprijatno. Šta ti je 40. rođen, kao, brate? E, treba da mu pucne ono. Ne, on mu je rekao kao, brate, ja sam kao ministar, mi smo oročeni godinu i po dana. Pa ovo je... Realno, naši ministri mogu potpisati šta hoće. Pa čekaj, ja... Krene vlada, on im kaže, ovo je vlada koju sam ja izabrao na narednih godinu i po dana. U tim razmeru kako šta god da radiš, to je to za godinu i po dana. Ovo je jače nego da pozdraviš sve koji te znaju. Pa tako, pa Ratko Dmitrović onda je bio to kratko ministar, on se potrudio da potpiše ugovor za seriju. I to je to. I završio ministrovanje i idemo zdravo, doviđenja, decid. Ali svašta se još dešavalo u Kini, ti si na tragu... Bilo je ludilo, tamo izgleda... Znaš kao, Draganče, ti kao psiholog. Ne, ovo je kao psiholog, ali, mislim, prosto je bilo, vidiš da je bilo živo, dinamično, da je bilo ko na ekskurziji, ono, idemo iz jedne sobe... Ludilo je bilo, neko donese cirku, neko donese grickalice, gledamo, znaš, mislim, ne znam ko broji, ono, ko je, gde je lego zaspao, nemam pojma. Evo, ovo je...
Evo da vidimo, razred, da vidimo kako je bilo ludilo ovde u sobi, zezanje, najjači provod. Evo ga. Evo, skoro je ponoć ovde u Kini. Dali smo sebi još 3 sata posla da radimo nešto kako bi sačekali utakmicu naše reprezentacije. Utakmica kreće za 3 sata. Tako da radujemo se, ja se nadam, uspehu naše reprezentacije. Radujemo se, pucamo od veselja. Potrebna pobeda. Nadamo se, ti si postao stručan za fudbal, ubedio se. Pa šta ću, pa moram. Naravno, i pobedit ćemo. Srbija pobeđuje. Da ili ne? Evo ga, Baksu, sad će kaže nešto. Nadamo se da će mi pobediti. Srbija pobeđuje sigurno. Prvo skoči pa kaže hop. Živjela Srbija. Pa realno... Šta je? A gdje što predsednik nije raspoložen? Pa realno si Toma najbolje proveo, brate. Ako smo mislili da je Tomino namigivanje neprijatno, pogledajmo ovo. Prvo, ali vidi, polako malo. Tomino namigivanje je bilo pred celim svetom, ne može se ovo intimno... Pitao si mi se stručnu analizu. Ima nekoliko detalja koji su svakako onako privukli pažnje. Izvini, prvi detalj, u čiji su sobi, Sinišina ili... Kod Sinišina. Ovo je neki foaje, ja bih rekao. Foaje, da, ne znam. Ovo je neki ono... TV Room. Public Space, znaš, TV Room i to. Ali vidi, pre nego što ti daš stručnu analizu, ja samo hoću skrenem pažnje ljudima da Siniša Mali, ako on, kao najbliži saradnik predsednika, neko ko provodi s njim svaki dan, kaže da je predsednik Baksuz, onda mora biti Baksuz. Izgleda. Dakle, ja moram da primetim da predsjednik nema šanse da izdržuje još 3 sata, on je već... Ne, ne izdržuje taj, ma taj nikada nešto. Misliš? Ma da, on može, on samo, zato kad mu klone glavom, da li mu zato služi jastuk? Da li jastukom nešto krije? To smo imali takođe kao moguću... I jedna stvar, ja kad idem gledamo futbal, ja uvek uzmem olovku i papir sa strane i kad, mislim, zapisujem neke stvari. Pa zato što je trener budući. Jeste, on nekako drži već pripremu. Nisi razumio, oni su uzeli 3 sata da rade državničke stvari, to pišu... Pre futbala. Pre futbola. Pre. Futbol je rekreacija. Pa ne, to uvek stoji, znaš, to je paralelno. Najveću dilemu izazove jastuk. Jastuk je najveća. I to sad, ako smijem ja ovako amaterski, imam, mogu to da objasnim. Kao komičar? Jedva čekamo. Da, da. Mogu to da objasnim kao komičar, mogu da objasnim kao normalan čovjek. Pa evo vi izberite. Srđane, šta, brate? Šta je gore? Šta je gore? Šali se. Evo jedna normalna opcija. Svaki čovjek koji ima više kilograma, kad ga snimaju iz profila, nešto stavi tu da mu se ne vidi stomak. Nije bitno kako znam. Ako imaš sako, uradiš ovako. Ako imaš neki jastog, staviš tu i onda se ne vidi stomak i zdravo, doviđenje. Tako da, postoji velika mogućnost da je to. I ima ono, ne znam, bili smo svi mladi, pa kad si s ribom kod nje na gajbi, pa nešto radite, pa uleti keva, ti povučeš ili jastok ili ćebe prebaciš i... Ili ribu. Tako da je moguće da je samo stavio jastok, znaš da... Treća opcija je moguće da su se tukli jastucima pre nego što su... Ne, mislim da su se tukli jastucima posle videa. Što bi se tukli jastucima? Zato što je ovo rekao Baksuz, čim se prekinuo video, predsednik je uzao jastok i rekao, kome ti Baksuz? Razumeš? I četvrta mogućnost. I onda je ušao Toma Mona i radio. E, kad je ušao Toma Mona i krenuo da namiguje. Ja kad se gledao onu seriju Shogun, oni kad su išli u Japan i Kinu, tamo su govorili kad dvoje ostanu sami u sobi, oni kažu, onda vrši jastučenje. Jastučenje? Šta? Ne znam. Pillow fight, verovatno. E, slušaj. Možda su radili govorne vežbe. Jastučićem ću te, jastučićem ćeš. Ja nisam u ovoj epizodi. Ja nisam u ovoj epizodi. Iznenadit ćeš se kada budeš gledao, bio si najgori u ovoj epizodi. Bio si najgori u ovoj epizodi. Gledamo broj nedelje. 2. Broj ljudi u Šapićevom automobilu kada se vozi sam. 28%. Verovatnoća da se predsednik Vučić tokom samita u Kini zadržao u kraćem, ali srdačnom razgovoru sa svojom suprugom. 2. Ukupan broj ljudi koji znaju zašto Vučić na snimku sa Malim drži jastuk. Dakle, sad vas je više. Ajde, sad smo razrešili tu misteriju. Ali što je veselo na ovim slikama sa ženom. Ko ja pred razvod? Jeste. Nemoj da mu smo... Daleko bilo. Nema, daleko bilo. Meni, vidi, bitno je da je gospođa srećna. Jeste. I on pored njega. Da. A sa Putinom? A sa Putinom? A sa Sijem? Sa Sijem? A sa Sinišom, jastog. Okej. Kao, kako je bilo u Kini? Ma, bilo je... Šta da radim? Ja si predsednik, putuješ po svetu, kada si Sara, pa igraš se zanimljive geografije u studiju. Ukratko. Pa to je... Ali samo ako je Anđa tu. Tako je.
Pa vidjet ćete kad budu Mađari izgubili u Sofiji. I to dva razlike kad budu izgubili. Od Crne Gore? Od Bugarske, za početak. A dobro, onda i od Crne Gore. A onda i od Crne Gore u Sofiji. Ovde kako se priča... Ovo je, uzvijem se, Budimpešta. Čekaj, od Crne Gore u Sofiji, pardon, u Budimpešti. Ne, ali slušaj, prvo je ovaj rekao, kad budu izgubili u Sofiji, kaže Sarajevo u Crne Gore, jer si igrao Srbija, Crna Gora si igrao u Sofiji, razumeš? Ne, ne, ali onda se ovo ispravio. Onda se ovo da mi igramo sa Bugarskom u Leskovcu. Da, to je najbolje. Ali Bugari igraju u Sofiji sa nekim, osim ako ne igraju u Budimpešti. A Crna Gora dođe u Sofiju samo da ih zbuni dok su oni u Leskovcu. Ali Crna Gora ako odne, nema s kim da igra. Da. Ali, znači, dajmo malo kredita, molim vas. Ljudima koji rade jutarnje programe, posebno ovi koji počinju od 6. Ja sam uvek prema njima onako malo blagonaklon. Znaš, ono, brate, ustaneš u 6 ujutru i sad tu karusel u glavi. Nije, nije, evo, tako. Pa dobro, jeste, taj prvi psiholog. To stanje se zove među javom i med snom. I med snom, tako je. Znači, prosto je, i evo, nije lako. Kad čoveka stisne muka, onda rikne bizon Đuka, ali tako? Ako sam... Jeste. I kako smo opet stigli do Đuke, ne znam, ali stigli smo, znam. Ali pravi bizon nije on, pravi bizon Đuka je preminuo. Pa evo, prosti. Ja moram da uradim jedan mali in memoriam ovom prilikom. Dakle, sa zaista najiskrenijim bolom moram da kažem da je jedan od evropskih bizona, jedini zvanično mužjak evropskog bizona na Fruškoj gori nedavno preminuo. Ostalo je 5 ženki. To će neko morati da... Oni su došli iz Španije. Zato je jadan i umro što su mu 5 žena stavili. 5 žena su bile s njim i ovom prilikom kažem da izražavam jednu vrstu, kako kažem, rezervi protesta prema objavljivanju medicinskih detalja o stanju bizona Đuke. Tako. Evo kako se to... Nije u redu, nije u redu. Prošle nedelje uginuo je bizon Đuka, nezvanično saznaje Euronews. Iz Nacionalnog parka Fruška Gora za Euronews su samo rekli da će dati zvanične informacije čim im Naučno-veterinarski institut Novi Sad dostavi podatke zašto se desilo uginuće. Euronews je ovim povodom kontaktirao i Fernanda Moresa, veterinara iz Španije, koji je uključen u projekat. On navodi da ga iz Nacionalnog parka nisu obavestili da je Đuka uginuo i naglašava da je stado posjetio početkom juna ove godine i da su tada bizoni imali dijareju. Prema njegovim rečima, to stanje je tipično za promenu godišnjih doba i obično prestaje samo od sebe. Dodaje da je krajem jula saznao da je celo stado bilo izloženo stresu zbog jakih oluja, ali i da potom nije dobio vesti o životinjama, pa je mislio da je sve u redu. Podsjetimo, bizon Đuka i 4 ženke bizona stigli su na Frušku goru krajem marta 2022. godine. Dugo nam je, pa ali stvarno nije u redu. Ona super ćelijska oluja ostavila posljedice. Ja moram da kažem da je Đuka pokušao da pobegne nakon te super ćelijske kad je jedno drvo palo na ogradu. I... Inače, veliki stres za životinje sad, bez zezanja. Jeste, da. I recimo, psi isto ne vole kad je velika buka. Psi, pogotovo, ja ne znam što kako nama psi preživljavaju po gradovima u sve vatromete. Svaki vikend vatromete. Nevremena i ostalo. Kakav vikend, bez najave, PVO, prosto. Tako da, žao mi Đuke mnogo i... Ja se nadam da ćemo što brže ili u najskorije vreme nabaviti novog mužjaka, možda čak da razmislimo i 2 komada. Ili da se vrati Đuka kao zombi. Pa ne. Ne, verujem. Ne, ja mislim da je ovo bio jedan divna, jedna ideja da se... Konkurs je u Telekomu za scenarije, za filmove. Vidjet ćemo, da. Ne, tako da, molim vas, A da ga ne zovemo više Đuka, da mu damo neko drugo ime. Ne, njemu ime krivo, čovječe. Nije dobio dijareju od imena, mislim. Nije dobio dijareju od imena, nego... Jer da se od imena dobija dijareju. Pa moguće da se dobije. Ne, ne, ime mu je bilo super. Guti, vidite njega. Ako se sjećam, 87% ljudi je glasalo, 90% ljudi je glasalo sa Zovićem. Aklamacijom je dobio ime. Ljudi nekad glasaju većinski, pa pogreši. Ako ja, znam da si ti u fazonu da nije bitno kako ljudi glasaju, bitno je šta je dobro za državu. Tako je, tako je. Tu se ja i predsednik uvek slažem. Apsolutno. Izgledaš kao neko ko bi mogao da ima jastog. Pre nego što odemo na reklame, jednom kratku... Ovo sad već nije, ovo sam ja nešto video, okačio na Twitter, to je postalo ludilo. Ja mislim da je došao na 500.000 pregleda na mom Twitter nalogu samo. Jedna konferencija za štampu koja je delala potpuno bezazleno, na njoj je predstavljen nov studentski pokret i jedna devojka, i evo sad vi to pogledajte. Da sam ja, dolazeći na ovu konferenciju, polomila ovu štiklu, recite mi, gde bih je popravila? Nemate odgovor. Znate zašto? Zato što nam zanati izumiru, zato što nemamo više obućare, sajđije, nemamo više krznare. Ako nemate potrebu da menjate, onda nije ni čudo što smo ovde i da jesmo. I hvala vam.
Kako bre, mladi su grozni. Kako bre, nemamo obućara i sajtije. Prva stvar koja bi mogla, na putu do ovog medija centra, ona je prošla pored obućara. U pasažu. U pasažu se nalazi obućar, tu gde je ulaz u medija centra, odmah ima. Da, fotoradnja pa obućar. Tako da nije baš tolika drama. Znači, slučajno baš tu bi imala gde da... Drugo ima jedna... Malo šuri scenom, da ti kažem. Vidi, okej da šuri scenom, ali problem zanata je što kad nešto odete kod nekog zanatlije da popravite, to mora da košta, jer, kako da vam kažem, živ čovek vam nešto radi i to mora da košta, a u ovoj eri robotizacija, ili tako da kažemo, prosto jeftinije. A sigurno ima i krznar, samo što sad zauzet. Ne, ima svega, ali ja ne znam kako nju to radi, na koju brigu nju to radi. A oni su hteli da kažu... Šta su hteli? Da, pa ceo taj jedan sloj društva se uništava, nema fizičkih radnika, vodinstalatera, zanatlija i ostalih stvari, krize... To je prirodan proces, ja mislim, znaš. Jeste, ali kao država ništa ne radi. Ono što se hteo da kažem, to je... Ja iskreno ti kažem, mislim da i nije baš isto da država ništa ne radi, lajca. Da, misliš na opstanku vodinstalatera, tesara, klesara i to? Ja znam da Ministarstvo privrede ima projekat očuvanja starih zanata koji je star 20 godina. Mislim da ga je doktor Dragan Janjić pokrenuo pre 100 godina. Dobro, jeste, ali... To i dalje u Ministarstvu privrede radi. Tako samo to nikog prosto ne interesuje da se informiše. Stalno ima neki sajđija, kazanđija, ovaj onaj koji kaže nema ko da nasledi. Ne, ja ne kažem da je lako, nema ko da nasledi, ali ne možemo sad maltetirati ljudi jer ne žele da se baviti. Ali vodoinstalateri izumiru, mislim, po pitanju. Pa ne izumiru, nego idu u Nemačku gde zarađuju. Da, 6000 evra za intervenciju, malo jače. Da se zezaju na mirivu za 6000 evra. Šta sam samo hteo da kažem? Znači, jeste, imala si obućara, ali student, ipak organizujte se, skupljajte se, to je okej. Znači, cijel taj potez da se organizuju to, da rokaju... Ja sam vidio dve stvari oko kojih se studenti izjasnili. Jedna je klop o menzi, kojom nisu zadovoljni, i druga je bila ovo za obućara. I sad su potpisivanje peticije protiv ovih obskurnih likova u savetima. Jeste, to su oni skočili, tako je. Dakle, situacija je vrlo jasna. Dok studenti, zajedno sa svojim profesorima, što je vrlo bitno, profesorima kojih nigde nema, koje niko ne spominje, koji su sakriveni ispod jorgan planine, ako vi kao intelektualna elita ove zemlje ne objasnite ovom narodu da stvari ne valjaju i ne ponudite neko rešenje, pa ja ne znam ko će. I onda se posle zbunite što par vodinstalatera koji su ostali u zemlji vode zemlju. Pa mislim, kako da vam kažem. Tako je. Ali, dajte malo van švicle, van cipele. Dajte malo to što učite na fakultetima o funkcionisanju države, o važnosti pravnog sistema i tako dalje. To treba da izađete i da objasnite ovim ljudima, a onda... Evo, ja ću da vam kupujem štikle kad se bude promenila vlast, bit će mi zadovoljno. Mislim da štikla ne može se popravi, štikla kad jedno... Može, ali to više nije ta štikla. Da, jednostavno tako. Ali ja mislim da nama profesori ne trebaju. Jer ima ko da objasni narod. Ti izgledaš kao neko ko izgleda kao neko ko misli da nam profesori ne trebaju. Zato ćemo sada ići na reklame. Ostavite sa nama, band Ane Štajdehar, bez Ane Štajdehar, izvodi numeru, devojko, mala, pesma Moga grada za sve beogradske devojke. Večeras, džas. Za sve slomljene stikle. Ostanite sa nama. Zašto Srbi ne trebaju profesori? Ima ko da objasni. Kad sam se sam vozio brojao... Eto dobro, sad i vi kažete, vi ste se sami vozili. Čovjek je zapravo uvek sam. To je onako malo pežurativno. Zvukavno rekao ženi, ja te vređam. Kurca i njegove bivše suradnike. Kurc uđe, upadeš, tu nastaje problem. Pa je Pusić primila Kurca, to je... Jasno, jasno. Znači, mislim da se šizofrenija te stranke prelila na naciju. Evo, ja sad ovde dugujem, ja se izvinjam, ali ipak neko ko je pobedio u tuči za aparat za vafl zaslužuje
ovu svoju priču da ne trebaju profesori, izvolite. Da, vratimo se na priču pre ovih reklama, a to je zašto Srbi ne trebaju profesori? Ne trebaju profesori zato što da objašnjavaju, zato što ima ko da objasni. Ima ko da objasni ovom narodu. Ima ko da objasni. Gledaj, gledaj objašnjenje. Obratite pažnju koliko imate vozača koji su sami u kolima danas u gradu. Ja sam to jednom prilikom kad sam se sam vozio brojao, nisam mogao da naiđem na automobil gdje ima više od jednog vozača. Sve su to objektivni problemi. Eto dobro, sad i vi kažete, vi ste se sami vozili. Kažete, sam sam se vozio i brojao sam koliko ima sami. Teško ćete ljude dogovoriti. Vozio sam se u kolima, pa spletom okolnosti vozio me vozač baš tada kada sam se vozio sam, ali sam htio da kažem. Svi znamo šta je hteo da kaže. Sve se vozi po jednom čovjeku u kolima. Svi znamo osim njega šta je hteo da kaže. Ne, nije. Znao je on zašto čovjek koji ima vozača, kad je samo sa vozačem u kolima... On je samo u kolima. Vozač te briše pred zagradom, menja stanje. Drugo, što inače ti vozači su trenirani, prosto budu tihi da ih nema tu, osim ako su nešto piti. Drugo, slučajno je rekao da nigde nije video kola s dva vozača, to je zato što kola s dva vozača uglavnom i ne postoje, ali on je mislio na dva puta. Dobro, ali čak i to je teoretski gledano, ako je auto škola, onda jesu dva vozača, ima pedale. Treće, čovjek je zapravo uvek sam. Pa život je rekao. Ono što je ovdje bilo zanimljivije od Šapića, to je da je sve počelo s ovom pričom gdje vojica kao bilo fazao, ma šalio, zezam ti, prišmeti. Dobro, ajde. I tako je počelo, razumeš? Međutim, završilo se u potpunom haosu. Završilo se sa, pa nisam se baš šalila, vam utim. Ja mislim da to neviđena glupost. Ali ako za 4 godine dajete tolike novce u jedan bazen, a postoje opštine koje nemaju bazene, ili na Banjici, evo, ponovo se radi ovaj unutrašnji bazen jer nije u redu, i bila je ledena voda, onda je legitimno pitanje da li će neko da odgovara za toliko trošenje novca za rekonstrukciju jednog bazena. Što se pa je ljudi? Trebalo da se radi Tašmajdan? Pa trebalo je, ali valjda kad se nešto radi, se uradi dobro za jedne novce, a ne radi se 1000 puta. Ili 2 puta u 4 godine. Imam utisak opet da me ne slušate. Znači, pažljivo me pratite. To košta koliko košta. Možete da radite, možete da ne radite. Rekonstrukcija spoljnog je bila 200 nešto miliona, rekonstrukcija postojenja je također oko 200 miliona. Znači, mogli ste da radite ili da ne radite. Mogli smo sada da ne raspisujemo za Tašmajdan, pa bi se on ugasio kao Banjica, pa ne bi imali ni Tašmajdan. Banjica, možemo da posebno o Banjici ja pričam, ali nekako mi nekad pomešate babe i žabe, ne znam šta hoćete da kažete. To što je neko pomerio centar vaterpola terena, pa to je zato što je nesposoban čovek. A kako je nesposoban čovjek došao na mjesto direktora bazena, pa pitajte onoga koga je postavio. Ali ja ne znam da li je to krivično delo. Pa gostovao mi je ovdje, gradska uprava prošla, pa nikad nikog niste ništa pitali. Cvrkutali ste ovdje sa njima stalno. Pa izgleda da ne gledate Beogradsku hroniku. Gledam, verujte mi, od kad sam ja došao, prestali ste da cvrkućete, što je meni drago, što je meni izuzetno drago. Pa jedan, ja nikad nisam cvrkutala, niste gledali Beogradsku. Dobro, ja vam sad kažem. Da vam kažem, a redko nam dolazi gradska uprava u emisiju i sada teško se odazivaju na pozive. Ja uvek dođem. Pa ne možete vi uvek da budete gledali. Pa ne, ali ja pričam sad u svoje ime. A dobro, sad kažete crkutali sa drugima, crkutala nisam, nego sam ih pitala, a ove ne mogu ni da pitam jer neće da dođu. Dobro, nemojte sad vi da se ljutite. Pa nemojte pežorativno da pričate sa mnom, a nisam. Dobro, ja sam to pokušao onako na jedan lep način, a pošto postoje i surovi izrazi za to kako su nekada sa određenim funkcionerima, kako ste znali, ne samo vi, nego neke vaše kolege ovdje, da budu servilni u ovoj emisiji i da budu ekonomski propagandni program. Molim vas, ja ne dozvoljavam da tako razgovarate o ovoj emisiji, jer očigledno niste gledali emisije koje sam vodila i koje sam radila i kako sam sa Kijev razgovarala. Ja vas ne upoređujem sa vašim... Ja sam gledala Beogradsku hroniku 10 godina dok sam bio na Novom Beogradu, niste me nijedno zvali. Izgleda da niste protekle 2, ja ne radim 10 godina u Beogradskoj hronici. I nisam kim nikada nisam crkutala novinarski... Ali molim vas, nisam ja ovdje tema, nije lepo tako da govorite, nije tačno. Ajde sad, svakako će da završimo sa izborima. Kako može uz osmeh da se odmrni stavi sačuva dostojanstvo? Eni, ovdje je više stvari interesantno. Ovo nije prvi put da se u Beogradskoj hronici drži jedan stav novinarski. To se dešavalo i pre, dešava se i sada. Ne, onoliko često koliko bi trebalo. Ali nije prvi put. Zapravo, za vrijeme vlasti SNS-a jedino smo u Beogradskoj hronici viđali neke trenutke gdje kao neko nešto pita, gdje se novinar usprotivi i ovo. Meni lično interesantno zbog nečega što je mala digresija. Sjećam se kad je Dragan Đilas gostovao kod mene i u emisiji otvorio Twitter nalog, sjećaš se da sam mu ja rekao da ako završi ovaj most na Adi, da ću ja da promenim sliku u ekranu i da će most da bude u ekranu. I naravno, kad je most završen, ja sam promenio, stavio sam most u ekran
A onda mi je direktorka televizije tadašnja rekla da su se iz kabineta malo bunili što ja stavljam Đilasov most u ekran, ali to je tako ostalo. Ja mogu da vam kažem da sam video već 20 emisija gde su svi stavili most u ekran. Okay? Ovaj grad ima toliko kadrova da sigurno nije slučajno da svi stavljaju taj most u ekran. To je sublimalna poruka, evo, da znaju ovi iz kabineta koji su se bunili da to, da to nije uspelo. I onda, naravno, Šapić koji pljuje po Vesiću i... Ali on je samo meta pežurativno hteo da kažem. Ja, pežurativno teka, mi stvarno krajnje vreme čovjek pročita neki rečnik ono, srpskog jezika i stranih izraza. Nema vremena, mnogo radi, šta deš? Pa nije, ali bukvalno rekao ženi, ja te vređam. Ja te malo vređam, znaš, ono, malo te ponižavam. Pa ja sam to rekao onako, hteo sam da to vređam. Da, hteo sam malo te ponižem, ništa strašno, znaš, ono, ali... I on u jednom trenutku shvata da ovi pre njega, da su tu u stvari njegovi. Da je on... On je sada oni. Da, da, i ko, gde sam ja, s koje strane ono, vlasti? Da, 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 to je prosto, da, kriza ličnosti. Mogli smo da zalijemo betonom sve bazene i da ih nemamo. Sportskim jezikom rečeno, tri teme je tri promašio, što je nevjerovatno. Da, da, nevjerovatno. Tri promašio u nizu. Da, da, da. Ali evo ja, malo podrške za koleginicu. Svaka čast, bravo. Malo podrške za koleginicu i poruka ostalim kolegama, ipak postoje neki okviri u kojima možete da sačuvate dostojanstvo, da budete malo ljudi. Nemo da ih hvalima da ukinu Beogradsku hroniku sad. Ne, neće ni kukiti. Neće da se završi na sve sa... Što ti usran danas u epizodu, brate? Šta god da kažemo, imaš neki ugovor sa državom, šta? Imam, ja. Pa dobro, to lukrativo. Pa čuti ko inače, šta si danas, brate, krenuo da... Pa nešto, ne, uvoti na neki ugovor. Sad otvori svoju temu, brate, i do kraja možeš voziš ono tvoje. Sad uključena i odbrana, ne samo sa radijom. Sad je dodao i odbranu, a ne samo ti šta. Sam tu cvrkućem. Nema da ti slučajno padne ovaj ogromni penis na vugla tokom snimanja. Razumeš? Onako pežurativno da ti kažem. Pežurativno, evo s penisom po glavi, pežurativno. Ali evo, kad smo kod penisa, jedan lagani prilog sa RTL Hrvatske televizije. Ko će se obradovati? Niko ne može da se obraduje tom pojmu kao pošten Hrvat, evo, mora da kada, evo, da bude da... Nek si rekao, evo. U Beču je počelo suđenje bivšem austrijskom kancelaru Sebastianu Kurzu zbog afere Ibiza. Kurca i njegove bivše suradnike optužuju da su davali lažne iskaze u aferi oko primanja donacija od stranih investitora, ispričavam se, kojima su i namješteni natječaji. Ali najavio ga je normalno kad je došao do sana. Ali nije mogu više, ne, ne. A kad uđe, vidi, kad Kurz uđe u padež, tu nastaje problem. Ne, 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 kad ima saradnike. Ima i saradnike. Ima i saradnike. Kurca i njegove saradnike su... E, do saradnika, stvarno, ono. E, sad, e, ja se malo šalim, ona najava je bila malo z***ncija, ali ovaj... Razumem kolegu, šta radim? Yes. Eto, to je prosto... što se kaže, živi je program, sve je moguće. Da. Razumeš? Kurca i njegove saradnje. Mislim, jedino što je bilo u Hrvatskoj strašnije je kad je ministarka spoljnih poslova bila Pusić, pa je Pusić primila Kurca, to je... Jes, jes. Što, nije bilo to strašnije, je bilo kad je Vučić primio Kurca, opa ti kažem. Pusić da prima, to je okej, okay, ali ovo je bilo drama, znaš, tako da... Pa ja, ne nama, Vučiću. E, ali ne znam da li ste primetili da svaki taj stranac koji je ovde dolazio nekako se ispostavilo da je korumpiran i pod nekim procesima u svojoj zemlji. Znači, dosta odabrano društvo bira ova naša vlast. To, i sad imamo taj zaokret. Imali smo ljubljenje Dupeta Šrederu. Sad sve pričam kome su narodnjaci ljubili Dupe. Naprednjaci. Naprednjaci, izvinjam se. Ju, izvinjam. Neće a, narodnjaci. Ne vređe, kolege. Ne, zaista nemam nikakve podatke kome su narodnjaci ljubili Dupe. To je bio neki lapsus. Ne, posjedujem te informacije, bio lapsus. Pežurativno. Podsvesno mi je nešto, izvinjam se stvarno. Dakle, naprednjaci su ljubili Dupe Šrederu. Cvrkutali. Pa su, kako? Cvrkutali. Ljubili Dupe, da. Cvrkutali. Pa Tony Blairu. Pa Billu Clintonu. Jeste. Pa su dali donaciju Hillary Clinton za kampanju. Znači, cela Clinton porodica. Pa, je tako? Znači, sve, znači, cela taj... Pa Macron, sa Macronom su pili konjake, oj, Kurz je dolazi u Beograd redovno. Yes. Richard Grenell, Trump, sve je bilo u fulu i sad su protiv Evrope, idu u Kinu. I... A tako? Da. Znači, mislim da se šizofrenija te stranke prelila na naciju. I mi smo sad nacija koja kliče Xi Jinpingu i ja moram da vas pitam šta s vama j***o nije u redu ako mislite da mi treba budemo s Kinezima u nekom savezu. Šta nije u redu s ovim narodom? I koja je to istorijsko-kulturološka veza između nas i Kineza? I kako četnici podržavaju Kinu, komunističku zemlju? I kako i sad ću da ugasim emisiju i idemo... Čekaj. Nije tačno. I kako SPS diže spomenik četničkom? Dobro, to je okej. Okay. Da. Ne ali samo četnici su među prvima nunčakama išli po gorama i... Jeste, četnici su jeli samo pirinač tokom rata. Da. Vidi, ovo društvo ima ozbiljnih problema. Ja stvarno mislim...
da je ova šizofrenija koju proizvodi ta stranka duboko zahvatila naše društvo i 95% stvari koje se govore i rade u javnom prostoru su potpuno nenormalne i neprihvatljive. Iako ste hrišćani, onda ste hrišćani, onda ne možete ovamo da volite teroriste jer vam je okej razlog zbog kog ovi teroristi nešto rade, ali vam nije okej razlog zbog kog drugi teroristi nešto rade, a ovde će... Si potpuno ludilo i ovo više. Malo je čudno zato što smo to vozdeno prijateljstvo uspeli da izgradimo... Čelično. Sa, čelično, pardon, sa Kinom. U pitanju, a imamo, nismo uspeli da izgradimo nikakvo prijateljstvo sa bilo kojom zemljom s kojom smo ovaj, ovako u okruženju. S Mađarima smo. S Mađarima smo, da. S Mađarima smo okej. Okay, ja nemam ništa protiv da mi budemo u dobrim odnosima s Kinom. Ali strateško opredeljenje, ovo što je predsednik rekao, da naš put razvojni u narednih 100 godina ide prema Kini i Africi. Put svile. A da li me z***ovate, mislim? Jesam, je li moguće da kao, da su svi ludi u ovoj zemlji? Toma počeo trza već, brate, znači nije mu dobro. Toma počeo štekće na levo oko, dečko. Ja mislim da je od... Ja mislim da te sve kakofonije Bizon Đuka i dobio dijareju. Da, ja mi, jest, jest. Ali vidi, da vam kažem nešto samo sad, mnogo smo uzbiljili ovo, pa idemo dalje, nema veze, ja se izvinjavam. Ali generalno, ako pogledate, prvi put nam je neko iz Evropske unije rekao da postoji neka godina koja je tu iza ćoška, koje bi mogli da se ukrcamo na taj voz civilizovanih zemalja u Evropi. Kome pripadamo, ja ne znam, možda ako svi mislite da mi nismo evropski narod, okej. Okay. Ali znači oni su kao 2030, a tu malo su normalite. I naš odgovor je na to rukovanje s Putinom, sa Xi Jinpingom, Vulinova izjava da ne pripadamo Evropi, Đukin, Đukin. U Evropska unija, bežite od nas, šta vi hoćete? Dakle, gospodo, crno nam se piše. Ima da vučete rikše ovde po Kragujevcu, verujte mi na reč. A u rikšama Kinezi, ne Srbi? A u rikšama Kinezi bič. Fs, fs. Ja bi je, piju žuti ljudi iz Moravije vode. Doći će žuti ljudi. Tako je. Da. I biće na Moravi. Tako je. Pa ćete kerove da nosite ispod miške u strahu, a ne da ih šetate po ulici. Ali... Lažne vesti. Obezbeđenje Beograda na vodi reklo ekipi N1 da ne mogu tu da snimaju jer je to privatna ulica. I znajući to ili ne, nisu rekli ništa netačno. Ako ste ostali bez krova nad glavom, vaš krov je sada Šapićeva metropola. Ispade da one glupe igrice koju tvoji klinci igraju 25 sati dnevno vrede 6 milijardi više od celokupnog BDP-a Srbije. Opširnije u vestima u 11. Dragane, ti kao psiholog... Da, pošto smo previše ovaj uspiljili... Da malo razvedrimo. Ja bih hteo da razvedrim svoje roditelje i da uputim jedan svetski izazov koji je kod nas. Tako je, da priđite deci i ovako tako im radite svaki dan da im bude da ih navikne. Lepo s decom, sve ako baš ne ide lepo. Ne vika, ne nasilje, ne fizičko zlostavljanje u bilo kom. Svi su naprotiv, ovaj jedan jednostavan recept kako da možete umiriti svoje dete. Jedna od najvećih gluposti na društvenim mrežama koja ovog puta nije pogodila decu, nego roditelje. Zove se izazov sirom. Evo kako možete da umirite detence. Bacite na njega... sir. I evo ga. Širom sveta radi. Jel radi sa šunkom? Kod oba pola. Mom hack, throw cheese on crying baby to make them stop. Evo ga. Meni žao. Zavisi od deteta do deteta. Ako radimo na starima. Ja ne znam da li se kod nas sir nalazi na ovom spisku istinih ono, namirnica, bolja ima cena. Ima, sir, imaš onaj, ima. Vidi ovako, kod nas je onaj sir užasno jeftin, da. Što je dahtala Verica Bradić na cenu sira. Yes. I ti možeš da uzmeš onu kašiku za sladoled, sirka i čelop. A lakši su ovi slajzi. Lakše, ali skuplje. Ali skuplje, da. Šta ja da radim? Ovo je skupo, ovo je čelere. Moja mlađa čerka toliko blesava, jedino ceo onaj kotur parmiđano ređana na glavu da je bacim. Da. Ja kažem, probaj sa šunkom. Znaš šta mi se desilo? Evo da vas... Evo, s parizera. Tamo da vas pitam... A da istopiš pa vreo si. Znači, izađe slika Jovane Jeremić koji ima neki rajf kao... Cezar neki nešto. Moja Lola ima isti rajf. Kao venac. On što slavno... da. Ja sad ne znam da li da budem zabrinut. Budi. Ili gađaj si... Malo sira! Budi zabrinut i vidi ko je kupio taj rajf. To je neko doneo od... To je sa ženine strane prijatelja. Vidi, ako... Budi zabrinut.
Ne, ako neđe. Lola ne bude Đa generaciju Sava Kerković, ti si u problemu. Ja bih smeo sada da se kladim da Lola neće biti Đa generacija. Pa onda nema šta da brineš, bre. Ja sad dok je kvota, naš, stavljam na Lolo da neće biti Đa generacija. Ne, misli to. Onda nema se. Neće biti sigurno Đa generacija. E, ja, da li bi mi kad Lola, kad Loka počne da priča nešto, da bacimo sir na čelo samo i da... Ali, da, možda... Pa ne, zato sam i pitao da li deluje na starije. Deluje sigurno. Loka radi na 100 evra. Slušaj, ako deda plače, daj mu keks. Ja. Stvarno ne znam, da li bi Parizer šljako, možete prvati, ali ne garantujem. Ne. Znači, predsednik dođe u neku, neku emisiju i krene da drami kako ne spava, kako mu je teško i samo sir. I novinar mu baci sir na glavu. I u tom trenutku se čuje. U novinara i ćao. Dobro, okej, nema veze, nije. To vreme se neće vratiti. To je bilo kad je bila na vlasti... Ima što bi rekao Kennedy u Srbiji. Ask not what your country can do for you. Ask Carl Yusser to think before she speaks, if she can. Yep. Dobro, gospodo, lepe vesti, Lokice, to je lepa vest. Pa danas je veliki dan za sve nas. Eto, hvala. Ovaj, i mlađe i starije, danas izlazi novi album Glupe, The Rolling Stones, mnogi kažu... Ne glupe, nego grupe. Grupe, bre, nemoj da me prekidaš. Širi, ne znaš. Rekao si glupe. Ne. Veruj mi, rekao si glupe. Radi, pri ne obaziri se, samo priču svoju. Molim te, dakle, divan je dan, zaista veliko slavlje popularne kulture. Po mnogima najbolji, ne po svima, ali definitivno najuspešniji rock'n'roll band svih vremena. Ima novi album, uživamo danas u rock'n'rollu. Jel si izbacili ploču? Celu ploču. U više boje. Hoće biti da se kupi ploča o Maskom Records. Biće, naravno. Ali nema veze s tim, mislim, nije naše izdanje, ovo je samo zbog Rolling Stonesa. Hoće biti da se kupi ploča. Biće. Onda mi doneseš da ne platim, to sam te ti pitao. Ne. Tako plaćam ploče, onda čemu sve ovo? To je tačno, da. I donesi jedan gramofon, pošto mi je riknuo ovaj stari. I 100 evra, prijatelju, kukaj. Ne bi ja uzimalo ovo od ortaka nikad. Pa si lud. Ali neku klopu donesu. Za 100 evra. Ploču i gramofon i ja sam okej. I to je to. A da. Draganče, to je lepo. Samo da ne moram bane to vam ništa donosi. Dobro, i moja vest je opet muzika. Možete da podržite jedan super projekat. Zove se Budite ideo Nade. Muzika Nade je jedan hor u kom možete da podržite klince koji dolaze iz vrlo marginalizovanih grupa i zajedno sviraju i pevaju. Donacije obezbeđuju ne samo to da mogu da hor funkcioniše, nego boga mi i obrok za neki od njih. Zove se projekat Budi ti deo Nade. Muzika je radost života. Moje bekstvo. Super moćni pokretač. Muzika je lek. Jezik kojim svi govorimo. Muzika je kao čaša vode kad si jako žena. To je muzika moj život. Sa muzikom mogu sve. Da naučim, a isto tako i da pomognem. Da se družim. Sa muzikom mogu da budem ja, pametan, da budem deo. Budi i ti deo Nade. Budi i ti deo Nade. Da, Digice, tvoja lepa vest. Moja lepa vest je, sutra je mojoj sestri Ivani rođendan, pa eto, htio bi da je čestitam rođendan, a i mom drugu Ivanu je isto rođendan, tako da bi čestito i njemu rođendan. Hvala. Sad sam tako sam da se oni zovu Ivan, Ivana isto dan. Ivana isto, tako je, to je, krajem oktobra su ljudi u Ivan, Ivana fazonu. Da, da. Jesu. I nevjerojatno sve je povezano, ona budući lekar, on pacijent. Pa dobre, pa nevjerovatno. Šta je izabrao pravac? Nije još, sad je završava se. Estetsku hirurgiju. Tek bira specijalizaciju. Ne, sa mnom najveće šanse ima, u stvari sad idem preko 50. A ne, nisam ja mislio taj pacijent, nego pacijent to... Generalno, pežurativno. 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 Vane, tvoja lepa vest. E, moja lepa vest je da sam dobio Streli na iskopavanje cevi. Ne, čovjek je ozbiljan novinar. Šalim se. Decenijama ima nekoliko knjiga. Ja sam mislio pežurativno se jedno malo našao. Da, pežurativno je bilo skroz okej. A ova knjiga ide tebi. Ja sam ovo dobio i pročitao od njega, rekao je, odnesi Dragančetu. Da, da. Ja sam donao Dragan. Danilo je stvarno objavio knjigu. Kaže, zna tebe, zna i Loku, Loka ne kupi. Danilo je ozbiljan čovjek, on je procenio da od nas petorice jedin ima smisla da Dragan pročite knjigu. I ovo, nikad nije kasno da napišete fenomenalnu knjigu u 79. godini i da objavio edicije koje objavljaju Bukovskog i neke druge, onako stvarno ovako dobro. Bravo za Danilo, svaka čast. Svaka čast, Danilo, čestitamo. Da. Moja moja lepa vest je da je sutra meni i Điđinoj sestri rođendan. Da, jes. Šalim se, ne znam, u stvari, dolazi mi 48. rođendan, dočekujem ga u izuzetno lošem raspoloženju. Eto ti si. Nekako, da, izvini, molim te, ali ti si mlađi dosta.
dovoljno da ne razumeš ovu tegobu, znaš. Mlađi glup. Bliži se 50. rođendan, otkud znam. Sve mi djelo je nekako, bliži sam kraju nego početku. Teška neka deprava. Ja mogu ja da napustim ovu studiju? A nas trojica, svi 50 i više, brate. Ja nemam, brate. Ovo je neki prelom tu oko rođendana i inače uobičajena situacija u kojoj se Srbi nalaze, da kad kreneš da pričaš o nečemu što te muči, tvoja ortacija u fazonu, pa jedi bre govno, vidi nama kako je, znaš, to je... Sve to utiče na mene. Tako da nisam, ne znam da li je rođendan lepa vest, ako ga dočekam i preteram do ponedeljka, bit će lepa vest. Šalim se, nekako mi je ovaj... Ja sam mislio da ću u ovim godinama ne samo ja biti na bolje mesto, nego da ćemo svi biti na bolje mesto nego što jesmo. I onda sad čini se po prvi put da moju membranu optimizma i komedije probija hrpa fekalija u kojima se nalazimo. I ta membrana lagano onako radi i ja se bojim samo da ne pukne, da me ne preli i da ode sve u majčinu. Pući će. Ali u svakom slučaju, ovaj, da, nebitno. Nadam se da će ta ljubav koju mi daju moje dve ćerke pre svega biti dovoljno jaka da ja ovaj, to prezupčim, ali ajde, kao lepa vest mi je... Očigledno mi je lepša vest Ivanin rođendan. Ne. Nego moj, ali eto, ajde. Sljedeći epizodi kad se budemo vidjeli, ja ću biti nevjerojatno stariji nego što sam. Grli ga malo. A moja Ivana sad sedi, evo, punim 24 godine. Ivanović je rekao da sve sranje, ja nemam potrebu da živim. Ne, ona će shvatiti to tek posle 35. Znaš i sam, rekao sam ti stop. Hoće. Ali u svakom slučaju, eto, sljedeći epizodi bit ću mnogo stariji, manje zanimljiv, manje duhovit. Tako da izvinjam se unapred. Ma ne može to. Hvala svima što ste gledali, ne zaboravite. Sami smo krivi, braći i sestre, za sve što vam se dešava.